Došli smo valjda sa Beogradom, još izborni dan i to je to. I šta kažeš? Lijepo nam je ako Beograd. Čekaj sam da uzmem ovo. Poštovani odbornici, dame i gospodo, otvaram 21. sednicu Skupštine opštine Apatin. Pozdravljam sve prisutne, predsednika opštine Milana Škrbića, zamenika predsednika opštine Dubravku Korać, odbornike Skupštine opštine, predstavnike javnog informisanja i građane naše opštine. Na osnovu evidentnih listića utvrđujem da sednici prisustvuje 27 odbornika, te konstatujem da postoje uslovi za rad i punovažno odlučivanje Skupštine. Sednici ne prisustvuju sledeći odbornici: Dragana Ćopić, dr. Đurađ Beoković. Od odsutnih odbornika opravdali svoje izostanke Dragana Ćopić, Đurađ Beoković. U skladu sa članom 119 stav 3 Poslovnika Skupštine obaveštavam odbornike da će se sednica Skupštine prenositi direktnim putem posredstvom sredstava javnog informisanja. Obaveštavam odbornike da su u propisanom roku dobili dopunu dnevnog reda podnetu od strane ovlašćenog predlagača, odbornika Milane Srdić. Predlažem da se dnevni red dopuni sledećim tačkama: Predlog rešenja o razrešenju VD direktora turističke organizacije Apatin, predlog rešenja o imenovanju direktora turističke organizacije Apatin. Takođe predlažem da se navedene tačke dopune razmatraju pod rednim brojevima 8 i 9 predloženog rednog broja. Molim odbornike da se izjasne o dopuni dnevnog reda. Ko je za? 21 za. Ko je protiv? Uzdržan. Većinom glasova, uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan, usvojena je dopuna dnevnog reda. Molim odbornike da se izjasne o dnevnom redu u celini. Ko je za? 21 protiv. Uzdržan. Većinom glasova, uz 21 za, niko protiv, niko uzdržan, usvojen je dnevni red. Pročitaću nam današnji dnevni red. Tačka 1. Predlog rešenja o razrešenju VD direktora opštinskog kulturnog centra Apatin. Predlog rešenja o imenovanju direktora opštinskog kulturnog centra Apatin.
Predlog rešenja o razrešenju člana Saveta za budžet i financije, Predlog rešenja o imenovanju člana Saveta za budžet i financije, Predlog rešenja o razrešenju člana Statutarno-pravne komisije, Predlog rešenja o imenovanju člana Statutarno-pravne komisije, Predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju Upravnog i Nadzornog odbora Doma zdravlja, Predlog rešenja o razrešenju VD direktora turističke organizacije Apatin, Predlog rešenja o imenovanju direktora turističke organizacije Apatin. Prelazimo na usvajanje zapisnika sa 20. sednice Skupštine opštine Apatin. Da li neko ima primedbe na zapisnik? Ukoliko nema, molim da se izjasnimo. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je uz 21 glas za, niko protiv, niko uzdržan, usvojen zapisnik sa 20. sednice Skupštine opštine Apatin. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o razrešenju VD direktora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Iliju Bursaća ispred kadrovsko-administrativne komisije da da uvodno izlaganje ukoliko je potrebno. Nije potrebno? Dobro. Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv, niko uzdržan, doneto rešenje o razrešenju VD direktora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju direktora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Iliju Bursaća ispred kadrovsko-administrativne komisije da da uvodno izlaganje. Hvala vam, predsjednice. Kao što ste i čuli, Upravni odbor Kulturnog centra Apatin raspisao je konkurs na koji se prijavila samo jedna osoba, to je Danijela Obradović. Nakon razmatranja su prosledili predlog na odlučivanje Kadrovsko-administrativne komisije i Statutarno-pravne komisije koji su utvrdili da je sve u najboljem redu, su ispunjeni svi uslovi i predložili Skupštini na dalje odlučivanje. Pre nego što se izjasnimo, bih pročitao par nekih detalja vezano za biografiju Danijele Obradović. Danijela Obradović, rođena je u Apatinu 28.1985. godine, pohađala je gimnaziju Nikola Tesla u Apatinu, stekla zvanje diplomiranog pedagoga na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu, završila master studiju u Beogradu na Departmanu za socijalni rad, radno iskustvo na poslovima radnog terapeuta, zatim personalnog asistenta kao i socijalnog radnika stekla je u Domu za starije i penzionere u Apatinu, gde je stekla licencu Komore socijalne zaštite za obavljanje osnovnih stručnih poslova. Godinu dana je bila vršila dužnosti direktora Opštinskog kulturnog centra Apatin i za to vreme uradila dosta dobrih stvari u Opštinskom kulturnom centru. Eto, samo toliko. Hvala. Hvala izvestiocu. Da li neko hoće reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan, doneto rešenje o imenovanju direktora Opštinskog kulturnog centra Apatin. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o razrešenju člana Saveta za budžet i financije. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu u Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. S obzirom da se radi o ostavci, ne glasa se, tako da prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Četvrta tačka dnevnog reda današnje sednice, predlog rešenja o imenovanju člana Saveta za budžet i financije. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donesu u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca
Iliju Bursaća ispred kadrovsko-administrativne da da uvodno izlaganje, odnosno da kaže u kome se radi. Pošto je član Nenad Popović, član komisije Nenad Popović podneo ostavku zbog preseljenja, nakon toga kadrovska administrativna komisija predložila Milan Orlić-Tadić za imenovanje. Pardon, izvinjam se, ovo je deo prethodne tačke. Sljedeće tačke. Milica Vujčić je predložena za imenovanje u komisiju za Savet za budžet i financije stalnog radnog tela Skupštine opštine Apatin. Izvinjam se zbog greške u imenu. Hvala. Da li neko hoće reč? Stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan doneto rešenje o imenovanju člana Saveta za budžet i financije. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o razrešenju člana Statutarno-pravne komisije. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, Statutarno-pravna komisija i Kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja. Predlažu Skupštini da rešenje donesu u dostavljenom tekstu. S obzirom da se radi o ostavci, ne glasa se, stoga prelazim na sledeću tačku dnevnog reda. Šesta tačka dnevnog reda je predlog rešenja o imenovanju člana Statutarno-pravne komisije. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, Statutarno-pravna komisija i Kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov. I sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donesu u dostavljenom tekstu. Izvestilac je već rekao o kome se radi, možete, evo, pozvaćemo izvestioca na ovu tačku dnevnog reda. Pošto je Željka Obradović podnela ostavku zbog toga što nije u mogućnosti da prisustuje redom na sednicama, nakon toga Kadrovsko-administrativna komisija je predložila Igora Grubića za imenovanje u tu komisiju statutarno pravno. Hvala. Da li neko želi reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan doneto rešenje o imenovanju člana Statutarno-pravne komisije. Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda, predlog rešenja o izmeni rešenja o imenovanju Upravnog i Nadzornog odbora Doma zdravlja. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, Statutarno-pravna komisija i Kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja, te predlažu Skupštini da rešenje donesu u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Iliju Bursaća da nam obrazloži, može nam odmah u... To je zajedno. Hvala. Pošto Milenko Salak, nažalost, nije bio u prilici da prisustvuje prethodnim sednicama i samim tim nije omogućen rad u punom sastavu Upravnog odbora Doma zdravlja, predložena je izmena da se razreši Milenko Salak, a imenuje Milan Orlić-Tadić, kao što sam i rekao u prethodnom izlaganju kada sam ponovio grešku. To je toliko, ukoliko ima neko pitanje, slobodno. Da li neko želi reći povodom ove tačke? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan doneto rešenje o izmeni rešenja o imenovanju Upravnog i Nadzornog odbora Doma zdravlja. Prelazimo na osmu tačku dnevnog reda, predlog rešenja i o razrešenju VD direktora Turističke organizacije Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, Statutarno-pravna komisija i Kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja i predlažu Skupštini da rešenje donese u dostavljenom tekstu. Ovde nema potrebe za izvestioca, istekao je mandat Danijelu Ajduku, vršiocu dužnosti. Da li neko želi reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan?
konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan doneto rešenje o razrešenju VD direktora turističke organizacije Apatin. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda, predlog rešenja o imenovanju direktora turističke organizacije Apatin. Predlog rešenja su razmatrala nadležna radna tela, statutarno-pravna komisija i kadrovsko-administrativna komisija, koje nisu imale primedbe na pravni osnov i sam predlog rešenja, predlažu Skupštini da rešenje donesu u dostavljenom tekstu. Pozivam izvestioca Iliju Bursaća ispred kadrovsko-administrativne komisije da da uvodno izlaganje. Hvala. Na konkurs u turističkoj organizaciji Apatin prijavili su se dva kandidata, Nemanja Jović i Jelena Ćelić. Oba kandidata ispunjavaju sve uslove, ali upravni odbor se odlučio da prosledi ime Nemanja Jović kadrovskoj administrativnoj komisiji i skupštinskoj službi, kao što je navedeno u obrazloženju, iz prostog razloga što ima više ESP bodova zbog svog obrazovanja, odnosno stekao je master, zvanje mastera. Oba dva kandidata, po mom mišljenju, su dobra i stručna, ali to upravni odbor se odlučio za Nemanju Jovića i prosledio to mišljenje kadrovskoj komisiji. Kadrovska komisija je razmatrala to i utvrdila da je sve ispravno u najboljem redu. Takođe, statutarna pravna komisija su to razmatrali i predložili Skupštini dalje na odlučivanje. Ja sam pripremio, pa bih vam ukratko iz biografije par nekih reči rekao što se tiče Nemanje Jovića. Rođen je 15. juna 1987. godine u Somboru. U Apatinu je završio srednju školu gimnazije Nikola Tesla. 2006. godine krenuo na Prirodno-matematički fakultet u Novom Sadu na Departman za geografiju, turizam i hotelijerstvo. Osnovne studije završio u roku, to je 2010. godine, i na istom fakultetu upisao akademske master studije, koje je takođe u roku završava 2012. godine sa prosekom 9.26 i odbranio master rad na temu primjena Krauč-Ričijevog modela kompetitivnosti destinacije Apatin sa maksimalnom ocenom. Za vreme studija se bavi različitim honorarnim volonterskim poslovima gde učestvuje u projektima promocije apatinskog ribljeg paprikaša, održavanje brojnih muzičkih manifestacija. Nakon studija odrađuje pripravnički staž kao volonter javnog preduzeća za upravljanje pristanom i marinom Apatin, posle čega dobio posao marketing agencije u Novom Sadu, gde je od 2014. do 2017. godine rukovodio poslovnom jedinicom i timom ljudi koji radi na promociji klijenata, od kojih su brojni iz turističkog i ugostiteljskog sektora. U junu 2017. godine počinje da radi u turističkoj organizaciji Apatin, gde se bavi marketingom iste, ali uzima učešće u organizaciji brojnih uspešnih manifestacija i događaja kao što su 54. Apatinske ribarske večeri, obeležavanje Dana Dunava 2017. godine i prvi Deer and Beer festival, kao i neke mnoge druge manifestacije. Koliko imate bilo kako pitanje, stojimo na raspolaganju. Hvala. Hvala izvestiocu. Da li neko želi reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan? Konstatujem da je većinom glasova uz 21 za, niko protiv i niko uzdržan doneto rešenje o imenovanju direktora turističke organizacije Apatin. Skupština opštine Apatin čestita i želi uspešan rad Danijeli Obradoviću i Nemanji Joviću i zaključuje rad sednice u 11.20. Hvala vam puno.